I pozitivno ljudi, dobrodošli na ovu epizodu. Danas sam tu sa mojim drugom Andrijom i tu je on sa mnom. U njegovom svijetu smo, tako da on će sad malo da mu puti što tu treba da se radi i što ćemo raditi. Tačno ljudi, idemo! Nisam siguran da ga baš znate, ali znate ga iz jedne moje pesme, tako da... Da. Kao prvo Filipe, dođite upozorim sa nečim, jer me pratiš ludaku jedan. Dođi vam. Ko je bre ludak? Jer me vidiš. Evo, vidim te. Pazi sad. Ovdje je jedna pećina i ovo sam sve zatvorio. Zašto si to zatvorio? Hoćeš da istražuješ? Pa da, što da ne. Prvo ti pokažemo ovdje. Dolazi vamo. Gdje si? Gdje si? A tu si. Ok ljudi, ne znam da me vodi uopšte. Ja sam ovo sve vidio, Andrija, kad si ti bio na portalu. Da, to znam. Čekaj. Super! Dobro reći. Čekaj. Ovdje imamo. Dođi vamo. Evo idem. Kao što vidite, ovdje mi TV koji ne radi. Kako napraviti? Fićo, ćeš mi napraviš TV? Aha, može. Samo da uđemo u kuću. Ti ne znaš kako da ga napraviš? Nemam pojma i pusti me. Dođi vamo. Dođi. Jesi tu? Tu sam bre. Ajde, Pratim te. dođi. Ti me pratiš? Pa pratim te. Dobro, stani, ovo. Evo ovdje kao što vidiš je moja kuća. Dobro, da ću da ti napravim TV. Ovdje mi živimo pošto sam stavio 2 kreveta. Aha. Mislim da ti je, pa 9 je malo predugačak. Ti mi onda napravi. Pa Trakoviću, pravi. Malo da ga smanjimo predugačak. Smanji ludaku, jedan. Pa smanji ga onda, pa smanji ga. Pa smanjujem ga, svo vrijeme ga smanjujem. Evo, mislim da je ovo podobno. I sad uzmemo ovo. Jednostavno odgovarajuću sliku. Vidim te što radi. Pa ja treba vidim da se snimam. Boši, što se ovo dobro snimam. Boši, što se. Mršam televizor, što neće. Gdje se Bruce Lee stavio? Pa nemaš Bruslija, malo. Ima, stavio sam ga sebi hotel. Pa pusti ovo! Mogu Jel ćeš ti sad zabaviti? Šalim se, mogu ti. prijeti. Ti čo? Molim. Ček. A drugi... Ti radi samo svoj posao i pusti me. Neće bre Bruce Lee. Neće, pa nemaš pojma ništa. Pa stavio sam ga kod sebe. I samo ti vređaš i sve vidio. Nemoj da me vređaš. Ajde da igramo žmurke. Neću. Kao na primjer ili ganje, ja sam nevidljiv i ti moraš da bereš od mene. Ili obrnuto. Tarararara. Pa ne mogu beži. Poveri se. Šta? Oh my god, ja se Bruce Lee tada ovdje. Pa nemaš Bruslija malo. Imam. A nemoj bre, smetaš mi. Bazi malo. Pa što ispred mene stojiš? Gdje će biti? Evo govorim moj. Evo ti pokvaran to ovdje. Ostavi više. Pusti više, molim, možeš da postaviš više. Ako još... Što je više? Ja to pusti se nije. Sad ti nemaš ništa u glavi, vidiš. Gdje? Nemoj. Ako još jednom budeš se brao na mene, vidiš da držam u ruci, to ti ti padne na kuću. Dobro. Čekaj.
malodročni krevet koji je iznad svetla. Zato što da vidimo malo ludaku. Pazi. Pazi samo. Rekao sam ludaku, to znači da... Rekao sam samo pazi. Rekao si ludaku. To znači da idem ja sad. I da ti ovo uradim. Neću, nemoj. Neću više, nemoj. Nemoj, Filipe. Filipe, neću. A Filipe, Pa ne radim ništa bre. Šalim se. pratim te. Fićo, samo stani. Ja, i pravimo baštu. Baštu? Aha. Za šta? Za... Čekaj, samo tu. Za jebje bovce. Ne bre, Nego? samo da ti pokažem sa čim. Čekaj, danas sam vidio i ne... Nije danas, juče ja mislim. Čekaj, ne znam gdje se... Evo ga, vidiš ovo što ja držim. Ne vidim ništa bre. A vidim. Ja, i spavamo, već je noć. Pa sutra napravimo baštu. Aj, ja ću ovdje. Jesi dobro? Jer ja pomognem. Dobro sam. Ja sam u kući, ja krećem spavam. Evo jedan villager, za te. Evo ja sam. Pa nisi mogu u kući da go dođeš. Ne! Gotovo, evo sad će jutro, gotovo. Pa neće, ne možeš ti sam da spavaš. Mora da spavi drugi igra. Duru, ne vidim ništa bre. Sve mračno. Ja tamo, da, gdje znaš ti šta ti radiš, prvo? Ne znaš? Pa ne vidim ništa mračno. Brate, gledaj, po mene dobro. Da smo nekako kući. Ne, drži, samo da pavam više, daj tako. Aj spavaj, evo ja spavam, aj. Andreja, jo. Ulazim. Idem da spavam bre. Nemoj više tako da pričaš. Ček, tamo ću kući. Nije. Ovdje. Jeste. Ajde, bravo. Gdje ljudi, znači idemo spavati? Nije tu. Znam da nije ovdje. Ček. Uđeš. Znam da je tamo sa strane negdje. Tu pričaš, nije tačno, nego ti je ovo tačno. A tako su vas? Pa tako su. A tako, malo prvo što mora da se ruši što. Ne možeš sa makom. Mrzim. Možeš samo survival makom da rušiš. Sad ćeš u kući da mi nađe sam krevet. Dobro, znam da ti krevet. Ja spavim dalje, možeš li da požuriš pošto te vidim ti ime samo. Ajde. Moram da nađem. Moram da ti nađem. Tu je, evo tu, eto. Gdje si Andrija? Ne čujem te spavam malo. Ti me što radim? Nemoj, spavam više. Ma to isto se. Evo. Evo, napokon ću. Evo kako izgledam tamo kod. Ti drži bošu. Evo ga, gotovo. Andrija. To samo kod mene piši. Ajde. Ko pud neki, ne znam. Gdje si villageru? Nemoj. On je moj, on je radi u knjižari ovdje kod mene. On radi u knjižari. Da, nisam je još otvorio. A da se ne može da se tradeš sa villagerima? To bi bilo dobro da možeš. Gdje si ti bre? Tu sam. Gdje ne? Aha. Vićo, idemo praviti baštu. Baštu, dobro, ajde, kako baštu, srčem? Ajde ovdje, evo ovdje gdje vidiš gdje sam ja. Znaš kako ono Bloodmaster? Baštu za tračinčice, onaj što ne znam. Gdje si opet bre? Tu sam bre, da si mi... Tu sam, ne pomeram se uopšte s mjesta. Dobro, pravimo baštu. Dobro, ajmo baštu. Ti kopaj travu, ja ću kopam ovo. Da što da kopamo? Trava, ludaku, viš. Evo. Aha. Viš se što. Pa dobro znam, a sa čim će da ti bude bašta? Sa ovim što držim u ruci, viš. A to je dobro to.
Čekaj, ja ću da uzem ovaj hole. Ček, samo nešto da ja probam. Da li ovo je stvarno istina? Da napravim brutalnu baštu. Brutalno, ozbiljno. Si napraviti. Idem ja tamo da napravim baštu. Brutalna bašta. Ma ovo je nije! Fičo, gdje si? Opet je Evo sam baštu, bre. Eto nije. Gdje su? Šta se tebi bunde na glavu? Aha, Ja tebe vidim. aj ti savi. Pravim baštu, bre. Dobro. Eto, skinu sam još koliko uvrate, ne viš kao Srbije. Okej. Čekaj, ja ću ovo sad dalje. posadim ga. Ovo su ti one, znaš šta je ovo? To ona kao bundeve, lubenice, sve to. Nije bundeva. Neka bundeve. Bundeva, jasta. Izrasla mi je kući. Da su vam, prosto nema galaštine. Mislim, ima uopšte ništa. To je bundeva. Da, bundeva. A hoćeš još da mi nađeš ono što ti imaš u svom svijetu, znaš šta? Šta? Ono, bambus. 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 Nema, ne postoji bambus, to je trska. Onda mi daj trske. Baš lijepo je bašta. Čekaj, imamo još još malo. pravi. Još malo ću napraviti. I oko toga stavimo ogradu i suncokrete. Da, da. Dobro. Suncokrete. Aha, ovo. Da, nema, čekaj, nema još da stavljaš to. Dobro, a koliko pivu ćemo? Ono obično. Jećemo ono metal, nećemo. Neću. Evo, hoćeš u ovu? Da, tu. Ajde, ja ću poređati. Ovdje. Tako. I još samo jedan sloj. Tu ćeš vrata. Tu ćeš mi staviš Misliš kapiju? kapiju. To nisu vrata. Gdje ćeš kapiju postaviš? Da vidiš. A nemoj tako, bre. Šta nemoj tako? Pa je jedan blok iza, da bi mogli suncokrete da stanu. Evo pa ja ne sadi. Evo ono upravo sadi. Aj, sadi Mora ovo. srušimo, bre, ovo. Sruši. Pa zašta će ti blok pa iza ograde stavimo? Dobro, čekaj, ja uzimam ogradu. Ograda. Dobro, Fićo! Ok, ljudi, znači pravimo baštu kao što vidite i Andreja posadio lubenice. Nisu Ove. lubenice. Dobro, bunde, zaboravio sam. Ovako. Bravo, vrati te vide. I onda će tamo da bude kao ono za Čakaj, ti sunce. si dao vrata. Pa da, došao sam da to uradio. Evo. Tako. I onda će da bude za suncokrete. Da. Malo da proširimo. Evo suncem proti. Aj, brzo. Stavi holje da je prošireno. Vidiš tu, tu stavi. A ne tu, bre. Čuti! Aj oko ograde malo baš nešto. Čekaj, tu idu vrata. Vrata ćemo da stavimo ovakva. Ovo raznovrsno. Hoćemo i Coco Beans. Može Coco Beans? Sad da ga nađem, ne znam da je Coco Beans. Što ti pričaš? Coco Beans, bre. Znaš šta je to? Dobro. Opet stavim. A ne znaš šta je Coco Beans? Neću, aj pusti. Ok, da nađem Coco Beans. Ako uspem da nađem uopšte. Znaš kako da mešaš na bitke? Znaš kako to radiš? Aj pusti više sa tim pravljen. Sad ti ova ograda. Pa to sam stavio tu. Pazi da ti ne uđe A nema baš toliko suncokreta, bože sad. Eto ovako, baš lepo, a? Čekaj, nemoj cveća baš. Tu malo. Cveće stavi. Čekaj samo na nađe. Bone meal stavi. Aj pusti više sa tim bum. Bone meal, bre. Sa tim. Ne znaš ni šta je to. Ovako mi se već sviđa nešto. Jo, gospode. Čekaj, ja ću da stavim ovo. Vidi. Kako lepo. A da, ti imaš ovaj napitak, to imaš. Za brzinu, vidi ovo. Aj meni.
Uzmi ga, ne znam ga. Nemam pojma ja koji je zabacio.